Dobro jutro želim, kažu naši stari, po jutru se dan poznaje, a ja želim da ovo jutro bude izuzetno produktivno. Ako pratite moj kanal već neko vreme, znate da se ja bavim zdravom ishranom i kako da izlečite najrazličitija neka obolenja, upale i tako dalje na prirodan način i maltene besplatno, znači bez bacanja para, i želim da pomognem kako starijoj generaciji koja već ima možda neke hronične bolesti, tako isto i mlađoj generaciji da ne bi morala kasnije da se bori sa svim tim. U današnjem videu planirala sam da podelim sa vama jedan specijalan proizvod koji možete naći u apotekama, a to je Epsom salt na engleskom, na nemačkom Epsom salts. Evo, Zini. A kod nas se to kaže gorka so. Možda ste čuli za to, ja iskreno nisam za to čula do pre 6 meseci, nikada. Ali pitala sam mamu i rekla mi je da, kao da, to se ranije koristilo. Zašto to sad više se ne koristi, ja ne znam. Ali eto, šta je to u osnovi? To je magnezijum sulfat. Sad se verovatno pitate šta će nama magnezijum sulfat. Magnezijum sulfat je nešto što naša jetra prirodno proizvodi kako bi obavljala svoju funkciju. Dakle, da nastavimo. Znači, to je nešto što jetra prirodno proizvodi i vi kada dodate, vi samo njoj pomažete. Isto tako, za ljude koji imaju problema sa zatvorom, znači sa konstipacijom, rešava problem. Kod nas, ja se sećam nešto zadnji put kad sam bila u Srbiji, mislim da je 10 grama bilo nekih 30 do 50 dinara, nemojte me držati za reč, samo odete i kažete gorka so. Ja mislim da oni čak, da u većini tih apoteka da oni sami to prave, dobijate u beloj kesici, na njoj piše bukvalno ono magnezijum sulfat, ništa specijalno. Ako želite da ušparate malo, da sačuvate malo novca, ja sam ovo naručila od jedne naše prijateljice koja živi u Nemačkoj, jer sam videla da je na sajtu da je samo 8 eura kilogram soli. Sad ću da vam kažem kako se to koristi. Izuzetno je jednostavno, možete koristiti svakodnevno, ja koristim svakog dana posle obroka. Uzmete, znači, samo na vrh kašikice malo soli, čašu vode, ispeče se. Čašu vode promešate i popijete. I to je to. Isto tako, ko ima problema sa kožom, znači bilo kakvih problema sa kožom, od suve kože do ono stvarno nekih bubuljica, raznih tih stvari, kupka od gorke soli je izuzetno delotvorna. Znači, samo napunite kadu, stavite so i legnete unutra, bar nekih 20 minuta, i izuzetno je delotvorna.